već dugo nigdje nikog nema. Ponekad me zora zagrli, kad te samu ostave na svijetu, vidjela bi kako zaboli. Znaš da ništa ne boli ko tuga, ona nikad nije bez veze. Ja za ljubav neću biti sluga, kad ti treba da je donese. Ja ništa više nemam, a to i ti znaš. Hoće da mi kažu s kim tu spavaš, a šta me briga kad sam opet sam. Ja ništa više šta me briga kad sam opet dolaziš mi kao da si bila, ponovo bi da se zaljubiš. Šta ćeš ovdje kad si jednom bila, otkud ljubav kad me ne voliš? Ja više nemam, a to i ti znaš. Hoće da mi kažu s kim tu spavaš, a šta me briga kad sam opet sam. Ja ništa više nemam, a to spavaš, a šta me briga kad sam opet sam, a šta me briga kad sam opet sam. Hvala lijepo. Dobro večer. Profesorce Gordana, oni kažu Deni, Deni, a šta kažete vi? Ostala sam bez teksta. Niste opet plakali, niste? Malo me, ja ne znam šta je ovo, stalno nešto tužno, tužno. Međutim, ja mislim, od kako Deni, ali ima 18 godina, da je nekako izreliji, interpretacija je drugačija, vodi računa o svome glasu. To je to punoljetstvo. Ja mislim da treba malo drugi puta da otvori okice. Ja znam da, da treba da se skoncentriše na intonaciju, na dinamiku, ali možda ti vidiš da ja malo tako gestikuliram, jel? Pa naravno, želim da pozdravim Kensa, Nokti, Minka. Frizura. Nadam se da nisam pokvarila šminku od plakanja, ma a ti šanse. Me nisi rasplakao. Ti i ja sam došla sebi. Znači, jako ja si dobro, plakao. Jako si dobro vodio pjesmu, hvala jako pjesmu. Si dobro ovaj, ma. Ocjene za pjevanje 10, 9, 9. Intonacija. 10.
intonacija 10, 10, 10. I scenski dojam? 10. Scenski dojam 10, 9, 9. Hvala Deni, ali tebi hvala, žiriju.